Evo da vam pokažem kako da napravite najlepšu piletinu na svetu. Ja ću sad ovde da stavim samo dva bataka, ali kako, šta god imate od piletine možete da stavite ovako i da napravite najbolju piletinu na svetu. Znači možete celo pile, ako stavljate celo pile onda ga isečete, postavim to ću jednom priliku da vam pokažem, isečete onako da ščerečite ga što bi rekli. Znači dodamo so, ovako sa strane, znači ne solite piletinu, ja stavljam morsku so. Vidite kako sam stavila, ja ću da probam da vam pokažem bolje. Sekund. Vidite, ne veze koliko stavite soli, uopšte nije bitno. Poenta soli je da upije ulje svo koje bude izašlo iz piletine i to posle bude fenomenalno, pokazat ću vam, znači lepše pile u životu nisam jela. A i nešto u poslednje vreme mi meso ne prija, pa čak ni piletina, ali na ovaj način ispadne fenomenalno. Evo, sad ću to staviti u rernu, se peče, pa ću posle da vam pokažem. Rernu sam uključila, ne znam ni ja, brate, zavisi od vaše rerne, ne pretoplo, kod mene to je mislim 220 stepeni, nisam sigurna. Evo, prošlo je pola sata, da vidite kako izgleda to. Još nije gotovo. Vraćamo ga nazad. Posle 40, evo kako to izgleda, posle 40 minuta. I sad ćemo da probamo, mislim da to još malo treba. Nisam zagrela rernu napred. Da, treba još. Vidite kako će da bude hrskava ova kožica i neće imati ni malo ulje. Vidite kako je svo ulje izašlo i so ga je upila. Ajmo nazad u rernu. Tačno sat vremena, sad zavisi, nekom će trebati možda i više, neko manje. Sad ću da vam pokažem, znači ne znam da li možete da vidite ovo. Evo ga. Znači, kožica je skroz, kako bih rekla, hrskava, nema masti, sve se istopilo, a meso je fenomenalno, znači morate da probate, ne mogu da vam dočaram ukus. Znači, nema ništa, ste u prazan pleht ili šta god imate da stavljate u rernu, stavite so, ovako sa strane, meso ne solite i samo stavite da se peče, znači fenomenalno je. Ukus ne mogu da vam dočaram, kao što rekoh, morate da probate. Probajte s jednim batakom, ako ništa više, da vidite kako to izgleda, znači fenomenalno. Eto, ćao!